Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su u pretresu privatne kuće pronašli i zaplenili 129 paketića suve biljne materije sumnjive na marihuanu i uhapsili TN starog 20 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Po dolasku policije osumnjičeni je pokušao da baci paketići kroz prozor, a u kući su pronađeni drobilica, kesice za pakovanje i više mobilnih telefona. Nakon zadržavanja do 48 časova TN će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. A razgovore sa predstavnicima svih izbornih lista o mandataru buduće vlade počinjemo u ponedeljak, rekao je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji kaže da se nada dolasku slovenačkog predsednika Boruta Pahora i hrvatske predsednice Kolinde Grabar-Kitarović na njegovu inauguraciju. On je danas u Pančevu, gde je američki ambasador Kyle Scott uručio 19 Humvee vozila koja su poklon vlade SAD-a Vojsci Srbije, rekao da su mu aktivnosti kao predsednika izuzetno brojne narednih dana, ali da mu je uvek prioritet region. Predsednik Vučić najavio je danas značajno povećanje plata za pripadnike Vojske Srbije do kraja godine i istakao da je stanje finansija u zemlji takvo da čak ni u 2016. godini nije bilo tako dobro. Vučić je na pitanje novinara odgovorio da je ponosan na naše vojnike i da je Pančevo jedan od bitnijih delova našeg sistema odbrane. Slovački ministar spoljnih poslova Miroslav Lajček izabran je za narednog predsednika Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, a dužnost bi trebalo da preuzme na 72. sednici koja će početi u septembru. U skupštini koja ima 193 zemlje članice i koja kontroliše budžet Ujedinjenih nacija, odjeknuo je aplauz kada je trenutni predsednik skupštine Peter Thompson objavio da je Lajček izabran za novog predsednika, prenosi IP. Lajček je tom prilikom rekao da će se tokom 12-mesečnog predsedavanja Generalnom skupštinom fokusirati na težnje da se dostigne mir i pristojan život za sve ljude, sprečavanje sukoba i medijaciju, borbu protiv siromaštva, migracije i za ljudska prava. On je dodao i da je vreme da se reformiše Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. U Staroj Pazovi će od petka do nedelje biti održana 24. smotra dečijeg dramskog stvaralaštva Slovaka u Vojvodini. Prijavljeno je 13 takmičarskih i dve gostujuće predstave koje stižu iz Slovačke, a u okviru tri festivalska dana biće organizovane radionice o radu sa decom u pozorištu i izradi lutaka. Svečano otvaranje je sutra od 11 časova u pozorišnoj sali. Peti po redu ćirilni pozorišni dan u Novoj Pazovi počinju sutra uveče nastupom amaterskog pozorišta Mirko Trdalović Ćira iz ovog mesta, koje ime nosi pozorišnog stručnjaka i pedagoga, a u čiji se spomen manifestacija održava. Domaćini će izvesti predstavu Braću i sestre u režiji Aleksandra Baka, a ćirine dane će u 20.30 otvoriti Miloš Lazić, pozorišni producent i član radionice Lepih umetnosti koju je vodio pokojni Mirko Trdalović. U subotu je na programu predstava Tuđe život pozorišta Raše Plaovića iz UBA, a u nedelju će se predstaviti domaća omladinska scena sa komadom Milica od pepela u režiji Antonele Bjelić. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević primio je danas u gradskoj kući odbojkaške reprezentativce Srbije, članove stručnog štaba, predstavnike odbojkaškog saveza i tom prilikom rekao da je Novi Sad grad odbojke. Po Vučevićevim rečima, potpuno je normalno da se turnire Svetske lige održava u Novom Sadu, gradu koji je status odbojkaške reprezentacije Srbije potvrdio činjenicom da je odbojkaški klub Vojvodine državni šampion, ali i činjenicom da se puni 20 godina u njemu odigravaju utakmice Svetske lige. U nastavku i vremenska prognoza. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme, minimalna 17, maksimalna dnevna 29 stepeni. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno.